pogon, ne treba da se kuje, već ništa. Samo sedam. Javno-komunalno preduzeće Napredak je prethodnih godina stvaralo uslove da može da obnovi i svoj vozni park i svoju opremu i sada smo nabavili multifunkcionalne mašine za čišćenje mermenog šetališta koje odgovaraju i Soko Banji i izgledom i svojim karakteristikama. Dakle, Soko Banji je kao jednoj vrhunskoj turističkoj destinaciji u Srbiji. Radi se o multifunkcionalnim čistilicama koje imaju više opcija. One omogućavaju bestišni rad, dakle nema buke, rade na električni pogon, uklapaju se u sve standarde ekološke kojima težimo i omogućavaju osim čišćenja mermera, pražnjenje kanti za otpatke, pranje ulica, dezinfekciju ulica i lakše manevrisanje sa ostalim vrstama otpada jer imaju ostale i priručne mašine i alate, zapravo alate koji spadaju u dodatnu opremu ovih mašina. Znači će puno iz više razloga. Prvi razlog je da smo još pre dve godine ušli u obnavljanju mehanizacije u javnom komunalnom preduzeću. Prosto preduzeće i nije samo ni finansijski sposobno da samo kupuje svoje mašine, s obzirom da se trudimo da održimo neku, ne ekonomsku, nego kažem, socijalnu cenu vode, gde iz drugih prihoda taj novac mora da se nadomesti, tako da im ne ostaje mnogo sredstava za kupovinu opreme. Iz tog razloga smo mi kupili, šta smo kupili u prethodnom periodu, i dve smećare i kupili dostavna vozila. Ove godine kupujemo kanal jet za čišćenje kanalizacije, vrlo savremena oprema, a javno komunalno preduzeće iz svojih sredstava kupilo ove dve električne čistilice, koje su prvo dobre iz razloga što su električne, radimo i dalje na unapređenju zaštite životne sredine, drugo, neće morati više velikim kamionima prelaziti preko mermera i uništavati mermer, i treće, vrlo su lake za rukovanje, rade na električnu energiju, unapređujemo zaštitu životne sredine, lake su za manipulisanje i mogu tokom celog dana sa njima da čiste, znači i ovom mašinom koja je za ovaj širi deo centra i ovom drugom koja je za visokofrekventna mesta gde se nalazi više ljudi između kafića, dakle mogu svo smeće da usisaju i uklone sa mermera.